da pogodiš najplaćeniji NBA igrač. Okej, ajmo, znači kreni. Doktor, a realno ljudi recite kako je dobro pitanje, al tako? Ni, imaš 10. A napucao sam se malo, je provaljujete? Krenuo sam da treniram baš redovno treniram. I vi ste mi bili velika motivacija, želim samo da kažem sad ozbiljno. U chatu mi je brda vas pisalo, čoda, ugojio si se, čoda, vrate, ne treniraš, vidi se da se raspadaš. Isprozivali ste me, ali moram da vam kažem hvala, jer mene to motiviše da krenem da treniram. Evo, pogledajte sad, znači, ovako sad izgledam. Znači, ovo je stomak. Kao, malo je manji, realno, jel tako? Če da vam promenim scenu da vidite. Znači, stomak je malo manji nego ranije. Ranije je bilo ono baš heavy shit. Jebi ga, kamera malo baguje, ali vidite otprilike. Ali, znate kako je bilo ranije? Evo, sad ću vam pokažem, da vam pokažem slike, nemoj da se neko smeja, okej? Okay? Nemoj da se neko smeja. Imam slike da bi kao uporedio progres. Malo su cringe slike. Kao, malo izgledam kao NPC, ali nema veze. Okej? Okay? Može? Čekajte, samo sad kamera se podesi. E, okej? Okay? Može? Nemoj da se neko smeja. Ovo sam ja, od pre... Slika je slika na pre 5 mjeseci. 6. A ne vidi se lepo. Čekaj da ugasimo, sad čekajte. Nemoj da se neko smeja, okej? Okay? A, znam da je glupo malo što vam tako rano pokazujem progres. Trebalo bi da sačekam još malo. E, okej. Okay. Okej, okay, gledajte sad dalje. Okej, okay, nemoj da se smijete. Gledajte leđa, gledajte leđa! Burazeru! What the fuck you! Gledajte mi budu, a? Nice ass, guys! A, brate, imao sam brda tog sala, ono... staložilo se samo. I sad sam krenuo da treniram. Koliko sklekova hoćete? Koliko sklekova hoćete? Ako dođete do sad, ako dođete u sekundi sada do 300 sklekova, za 5 sekundi radim 10 sklekova. Ne, izvinjavam se. 300 lajkova, radim 10 sklekova, okej? Okay? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evo ga, 320 lajkova, ide. Pet, lagano, lagano, kad bude 1000 lajkova radim 30 sklekova, okej? Okay? Na 1000 lajkova radim 30 sklekova, ali samo sam htio da vam pokažem koliko sam ojač. To su dobre vesti za moj fizički izgled.